Pomaže Bog. Dobro jutro. Svanulo je divno aprilsko jutro. Lepa prilika za seoske poslove. Na selu nema izgovora. To sam naučio za ovih 6 mjeseci koliko živim na selu. U gradu svaki čovjek nađe neku olakšicu, izgovor, odlaganje. Na selu nema baš. Na selu nema. Mora da se radi. Koji posao ima da se radi, ima da se radi. Da li si bolestan, da li pada kiša, da li pada sneg, mora da se radi. To je disciplina koja se zahteva na domaćinstvu kad čovjek živi na selu. Zato je dobro da čovjek iz grada pređe na selo, da postane čovjek, da ne bude šmolja kao ja. Stavimo šah. Evo sad ćemo. Evo, koliko traje video, sneg je već napada. Idemo. Ovakva prilika za riljanje se ne propušta. Aprilsko riljanje. Gdje si dete? Tata priča, snima nešto. Idemo. Bitno da se prevrne zemlja. Mora pomanje. Ne može pomoći. Da vam kažem da se lakše rilja po snegu nego po suvom. Da. Jel da? Da. Hajde. Ajde, Valjuš. Ne mora ni noga da radi. Ovako. Znači, bitno da ceo ošov uđe u zemlju. U ovom slučaju sneg, šta da radimo? Ja ću da nastavim da riljam, a vi vežbajte se. Budimo čvrsti, jaki, disciplinovani, nema izgovora. Nema kiša, nema sneg, nema bolesnosti, nema boli me leđa, noge, ruke, glava. Kad ima da se radi, ima da se radi. Ajde s Bogom, imam posla.